Hvala vam što ste danas ovde da zajedno obeležimo 10-godišnjicu edukativnog programa Zavoda Nasleđe za decu. Beograd volim kad cviće, Beograd volim kad spi, ja volim kad snegom obeli sav, volim ga kad dođe maj. A moje koleginice, Slađana Milojević i Jana Sibinović, su zaslužne što je 2014. godine ovaj program krenuo. Danas svi pričamo o kulturnom nasleđu, obožavamo da putujemo po Evropi i zemljama sveta, a svoje kulturno nasleđe ne prepoznamo. Kako ćemo ga najbolje upoznati je upravo taj način kada od malih nogu decu učimo šta Beograd ima i koliko je on zaista lep grad. Mi smo tokom godine uradili i aplikaciju Nasleđe za najmlađe, to je jedan interaktivni kviz koji zaista u kontinuitetu deca igraju i čini mi se da je danas već postao prepoznatljiv kako u školama, a zatim veliki broj saradnika, prijatelja i svih onih koji su zaista nekako zahvalni što mi dolazimo kod njih u školu i učimo decu je najveća nagrada za ono što moje koleginice 10 godina rade. Nacija koja ne vodi brigu o svojoj istoriji ne može da vodi brigu ni o svojoj budućnosti. Hvala vam u svakom slučaju, hvala Zavodu, hvala uopšte vama kao instituciji i gradu Beogradu koji vodi o ovome računa. Meni je zaista drago što je ovaj projekat zaživio i što toliko dugo traje. Aplikacija, moram da pohvalim, čini mi se da može da podrži ne samo nastavu narodne tradicije kao recimo neku sekciju u školi, nego i sve ostale prirodu i društvo, da se provuče kroz sve predmete, pa čak i srpski jezik i matematiku. Možda je bilo pre 10 godina, ali se veoma dobro sećam kako mi je bilo ovde iskustvo. I bilo je stvarno nezaboravno. Ana i ja smo u stvari započele jedan vrlo odgovoran zadatak, vrlo odgovoran posao, samim tim što smo u kontaktu sa decom. Boravimo u školama kao gostujući projekat, ali isto tako vrlo rado dočekujemo ovde naše drugare, organizujemo radionice, koliko u okviru raznih gradskih manifestacija, tako isto i po dogovoru. Ima mnogo zanimljivosti koliko za decu, naravno za stručnu javnost pogotovo. Bilo je mnogo različitih druženja, crtanja, pevanja, horova. Imali smo ovde izložbu osnovne škole Karađorđe. Ovaj projekat će, nadam se, dočekati i narednih 10 godina.